Evo ga. Zatvaramo krug. Još jedan prođe dan ovoga sunca, sad će još malo iza Sarlaha. I to je to za danas. Evo ih, ljudi šete. Kako je čudno. Tišina, nema automobila. Nikad ne reci nikad. Evo ga. Stariji od 65 godina, ne bi rekao. A, ima čovjek obavezu. Evo i komšija. Bravo komšija. Odmaramo. Da. Policija.